Pre svega želim da se zahvalim organizatorima i udruženju Moja Srbija koji godinama već vode računa o onome što je najvažnije, a to su domaći proizvođači i ljudi koji se bave time da pokažu da i Srbija može da izađe pred dobrim proizvodima u svet. Hvala ministarki Mihajlović i gospodinu Mladenoviću koji ispred grada i države podržavaju ovakvu akciju. Bio sam na ovom istom mestu i pre godinu dana i tada sam rekao kako medijska industrija i kod nas i u svetu se suočava sa popolom lažnih vesti i da je jako teško opstati i da jako malo brendova uspeva da traje. Nagrada od potrošača kao što je ovakva je nama u Blicu, koji već 22 godine u Srbiji radimo i postojimo, znak da radimo pravu stvar. Nadam se da ćemo i narednih godina biti na ovom istom mestu, ako ne da dobijemo nagradu, onda da podržimo ostale dobitnike. Hvala.